Dobrodošli u oktobar mesec. Dobrodošli u oktobar 2021. Oktobarska prognoza, nedeljna prognoza, astro, tarot, kockice. Karte koje mi pričaju šta će biti u oktobru mesecu. Već sam snimila prognoze za znake i za podznake. Već znate u dva dela. U opisu videa ćete vidjeti ono što vas zanima, naravno za svaki znak i za svaki poznak. A ovo je nedelja. Nedelja od 1. do 7. oktobra. Da vidimo šta će se dešavati. Vidimo šta će se dešavati. Svaki dan nosi svoju energiju. Energiju tog dana. Energiju meseca. Kad smo kod meseca, već taj prvi je puni mesec u ovnu i daje malo nategnute i zategnute odnose i daje malo potrebu da iskažemo na brzinu ono što mislimo, možda neku nesmotrenost, neku situaciju koja nas iritira i provocira, baš u toj situaciji treba da ostanemo mirni i staloženi. Mada dosta smo ostali mirni, naročito u prošlom mesecu, u mesecu septembru. Oktobar daje pomak, pokretanje situacije. I taj puni mesec u ovnu je toliko jak i intenzivan da treba iskoristiti njega za rituale, za neki novi početak, za neki novi posao, šta god da je tog tipa. Kreće mi sa drugim kartama, naravno, ukoliko želite stare karte, uvek ih mogu vratiti, ali malo da promešamo karte i da bacimo kockice. Hvala vam što me pratite, ne zaboravite da zapratite i moj Instagram profil Ana Secret 26 u opisu i videa, moju Facebook stranicu Ana Secret i naravno da se pretplatite na kanal Ana Secret. Puno zvonce sa vaše desne strane za notifikaciju kada je video objavljen. Šta bih vam još rekla? Za sve koje žele lične konsultacije, naravno u opisu videa je link koji vas vodi ka pojašnjenju i brzom odgovoru. Možete mi slati želje na videa, teme koje želite da snimim. Znate da sam već većinu tema snimila, to priznajem. E sada, dinamika postovanja je dinamika vaša, u stvari dinamika koju vi zahtevate. Idem po redosledu. Kako mi se pošalje tema, tako snimim i tako i postujem. Tako da vi ako čekate, budite malo strpljivi, sve će to biti u redu. Evo za nedelju. Postaviću karte ovde. Da vidimo šta mi govori ta nedelja. Prva nedelja oktobra. Volim da je započnem sa optimizmom, sa nadom da ćemo neke stvari promijeniti, da će se menjati. I menjat će se sigurno. To mi govori taj Mars koji je malo nezgodno postavljen na samom početku, ali znate, nekada energija mora da ode u pravcu u kome je namerila da ode i gde god je mi usmeravamo, ona će naći svoj put i način kada. Zato taj prvi jeste broj 1, 1 je samo po sebi sunce, a sunce je princip života, preživljavanja, opstanka i borbe. Da bacimo kockicu za prvi oktobar. 4 i 1, 5. Ajme da izaberemo kartu. Dve karte za početak. Sidro. Sidro, prelepa karta. Za sam početak više nego dobra karta. Kockica, odnosno broj 1, govori o novom početku o koji sam najavila, a sidro je možda temelj, možda postavka, nova postavka koje možda nismo svesni ovog trenutka, jer taj puni mesec daje malo da se kolebamo, da nismo sigurni, neku neizvesnost. A daje negde razmišljanje o našem boravku negde. Drži nas usidrene, drži nas na mestu, daje nam jednu vrstu pravca, orijentira gde jesmo, baš tog prvog koji je pod dejstvom broja 6. Nije slučajno sidro, a sidro predstavlja i mesto gde živimo.
i boravak i pretke i našu situaciju koja je trenutna, a pitanje sigurnosti, stabilnosti i trajnosti. Sidro predstavlja upravo ovo sidro koje vidite. Sidro koje je bačeno i koje će pasti tamo gde je najsigurnije, gde je najplodnije tlo, gde će biti najbolje dočekano. Ovde se radi doslovno o sigurnosti i stabilnosti u našem životu i naglašena je potreba svima nama, svima vama da sačuvamo ono što je nama bitno, svako na svom nivou. Broj 5 generalno u kockicama označava promenu. Sidro je bačeno, ali to ne znači da to bačeno sidro je nešto što je zacementirano 100% tako. To je samo početak. To je akcija, početak. Možda se ne osjećamo udobno, možda čekamo na neki rezultat, možda je u pitanju neko postignuće, dostignuće, obećanje, nešto što davno čekamo. A ovo sidro ukazuje da budemo strpljivi, istrajni, uporni, da ne šetamo sa fokusom, jer vidite, broj 5 negde ukazuje na šetanje, na prolaz, na šetanje i mešanje nekih odnosa prijateljskih, ljubavnih i na neku vrstu pretplitanja. Druga karta koju sam ja otvorila za broj 1, odnosno prvi dan u oktobru mesecu, je karta pisma. Pisma označava doslovno pisma, vesti. Pisani dokument. Dokument, vidite, ova sigurnost zavisi od ovog dokumenta koji nama neko ispostavlja. To mogu da budu vesti, to mogu biti informacije, to može biti doslovno pismo, poruka, SMS, obaveštenje, svašta nešto. Ali s obzirom da tim prvim danom oktobra, 1.10. njime vlada jedna šestica, Venera. Može biti da odlučimo da promenimo naš odnos i da ga malo drugačije usmerimo, naš odnos prema drugima. Nešto što je ustaljeno, što je dosada, što je navika. Nešto što, kad kažem dosada, dosada je nama, a navika je nekome drugome da nas koristi, da nas upotrebljava, da ne kažem onu ružnu reč zloupotrebljava, ali jeste i tako. Da zloupotrebljava neku našu dobru volju, dobre manire, našu želju da pomognemo. Možda je ovo pismo i obaveštenje da promenite neke situacije. Možda se to odnosi na školu, na situaciju oko vaše dece, oko vaše porodice. Možda ćete dobiti za početak jednu malu mini informacijicu. Evo vidite, jedinice četvorka, znači nešto što je malo duže trajalo, nešto što je imalo proces, imao početak, imao je neki proces. Ne možete tek tako dobiti neko pismo baš tog dana. Čini mi se da je ovo četvrtak, nemojte me držati za reč jer se sa tim danima u nedelji uvek zaboravim, ali prvi je prvi. Prvi oktobar je prvi oktobar i daje promenu stava. I ovo sidro uopšte nije sidro koje mi govori o nekoj trajnoj situaciji, nego o zasnivanju nekog odnosa, ulazak u neki odnos koji je ovde zasnovan na porukama, na korespondenciji, na stalnoj komunikaciji, na razmeni, možda čak i na nekom pozivu. Vidite, ova karta označava i poziv. Jer otvoreno pismo je otvoreno pismo, dobili smo pozivnicu, dobili smo prezentiranu situaciju kakva jeste, ovo je situacija koja se tiče možda i vaše dece, škole, obrazovanja, edukacije, dobijete jasniju sliku ili vaša deca, vaši bliski dobijaju jasniju sliku, dobijaju ugovor, dobijaju neki zapis, dobijaju neki, kako bi to nazvala, neko uputstvo kako da krenu u dalje razvijenje u svom životu, u neke nove situacije, u nove pobjede. Jer moram da priznam da je jedan period pauze negde, kao da smo možda
probaju od jula, ali ajde da ne bude to juli, od trećeg meseca, od marta meseca, bili na nekom hold, na nekom čekanju i na nekoj pauzi, a sad odjednom dobijemo vest, informaciju šta da činimo. Ova petica daje malu nestabilnost, ali sama petica po sebi označava jednu dobru situaciju, odnosno da se situacija kakva god daje kreće, pokreće i da stabilnost negde zavisi možda i od nekih pisanih dokumenta i od papira i od korespondencije na koju mrazimo. Možda ćemo tog prvog poželjeti da kupimo neku novu stvar, da obnovimo, da kupimo nešto za što je kompjuter, na primjer, ili sredstvo komunikacije, ili da obnovimo nešto što je već dugo stajalo, što je okrnjeno i što zahteva našu pažnju. Može taj prvi da bude stres, ali i očekivani stres. Ali stres u pozitivnom smislu. Znate, vidite da počinje nešto najzad, da se sa nekog mrtvog slova na papiru pomera i da kreće u nešto drugo. Idemo da vidimo drugi. Drugi. Dve petice, dve petice. Retka pojava, ali je pojava. Da vidimo. Da izaberemo za drugi kartu. Otvaramo ovu prvu. Da. Osoba koja nam sugeriše neku situaciju, osoba koja nam donosi promene, te promene idu kroz možda jednu mušku energiju ili vaše dete ili vašeg saradnika ili vašeg kolegu, ili prosto je muška energija, slušajte, to može biti i žena koja ima i tekako neki naredbodavni stav, pa mi je prikazana kroz lice muškarca. Taj drugi je pod dejstvom sedmice. Sedmica je broj iznenađenja, broj ljubomore, malo zavisti, pakosti, ali je broj istine, je broj saznanja. Sedmica je i ovaj broj, ako ćemo sada da idemo do tančina. Vesti vam mogu stići sa dva mesta, iz dva izvora, na dva načina. Jedan je možda mail, jedan je poruka, a drugi je verbalna poruka, odnosno sastanak i susret. Znate, dobijete možda tog drugog vesti koje mogu da budu lep početak nedelje, lep početak i nagoveštaj meseca. Biće ovaj mesec turbulentan sigurno, jer ovo pismo ukazuje na i nerešene događaje koje su vezane za neku prošlost i koje polako počinju da se rešavaju. U tome je potrebna negde oštrina, jačina. Dve petice daju, pet i pet su deset, daju jedinice. Dva principa, dva ista principa se možda suočavaju, sukobljavaju. I ko će da preovlada? Da vidimo kartu. Karta zmije. Da, ne bi vesti bile vesti da nema zmije, da nema iznenađenja, da nema zavođenja. Ja sam baš pričala i pomenula tu ljubomoru. 5 i 5, 9, 10. Može nas neka brzina u situaciji dovesti da brzo reagujemo, da prenaglimo sa situacijom, da prenaglimo sa odlukom. Da odluku koju smo doneli unapred tumačimo, a da u stvari nemamo elemente za tumačenje. Jer te dve petice uvijek ukazuju da trebamo dobro razmisliti pre nego što krenemo u neku promjenu. Sam broj pet daje promjenu pokretanjem. Pokretanje iz nulte tačke. Međutim, jedinica daje brzinu. 1 i 5 se lepo slažu, ali taj broj 7 ukazuje, kao i ova karta, koja označava nešto što je skriveno od nas. Nešto što možda ljulja našu stabilnost privremeno. Nešto što je trik, što je možda izdaja, nameštanje, po znacima navoda, izazov,
manipulacija. I sve to nas je možda vodilo, rukovodilo to osjećanje da smo negdje izdati, da smo izmanipulisani, da smo negdje iskorišćeni. Vodilo nas je to osjećanje, to moram da priznam. Međutim, ova karta govori i o suočavanju. Ova karta govori o sukobu dva principa. Pa slučajno je ovo muški princip, a ovo je žena. Žena koja ima nešto drugačiju percepciju u odnosu na muškarce. Muškarci, neću mi zameriti, ali vide mnogo, mnogo drugačije neke situacije. Kod njih je možda 2 i 2, 4. A kod žena je 7 i 5. I zavisnosti od situacije. Možda ćete se vratiti tog drugog dana u prošlost i neka situacija koja je nerešena iz prošlosti počinje da se rešava, nekako nosi jednu vrstu iznenađenja, nosi vašu neodlučnost. Jer dve petice kad se suoče daju neodlučnost. Kako mi tog drugog dana da se odlučimo ako imamo izbora, dve opcije za situaciju i izbor koji je pred nama, ali nismo sigurni. Nama treba još neki dokaz. Jer kad vidim dva ista broja, ja tragam za trećim. Jer treći je nešto što prevagne. Treći mi daje odgovor. E sad, na stranu što ova karta zmije negde ukazuje i na osobe koje se bave privatnim biznisom, da će imati neke promjene, provere, da će verovatno morati da pokazuju neku dokumentaciju, prikazuju neku dokumentaciju, možda nešto što je bilo ranije i nešto ko zna od kada, ali da se negde pripreme, da se pripreme i na neodlučnost i kolebanje partnera. I to je bitna stavka. Neodlučnost i kolebanje partnera. Ovdje je ova žena sigurna, ali ovaj muškarac i ova opcija broj 2, ovaj muškarac vodi računa o formi. Možda ćete vi tog drugog biti u situaciji da vodite računa o nekoj formi, da sastavljate pismo, dokument, zahtev, potpisujete ugovor. Sve u redu, samo nemojte da brzate. I ta neodlučnost je dobra. Zato što ovo pismo ukazuje također neko moguće podmetanje na neku situaciju koju mi i vi, ja, bilo ko, može ući nesmotreno. Znači, neotvoreno pismo, nepogledano sanduče koje mi imamo. I naravno dva ista broja koje jesu matrični brojevi i ukazuju na veliku promjenu i na promjenu koja je u toku. Ali to ne znači da je to finalna odluka, da je to finalni potpis, da je nešto gotovo. Nemojte da se upecate tog 2. oktobra u neku zamku koja vam je napravljena. Odmah da izaberem karte. Mnogo mi je jednostavnije nego da ih mešam. Za treći. 2 i 2, 4. Ne znam, dvojke volim. Dvojke jesu opozicije, jesu suprotnosti. Kad dobijem četvorku sa tim zbirom, radujem se, ta četvorka mi ukazuje na stabilnost koja nastaje. Vidite šta dobija ovaj muškarac iz broja, iz dana broja 2, iz tog petka. Dobija razgovor, dobija konflikt. Da otvorim i kartu. Gde? U kući. U kući, u domu. Ne mora da bude to svađa sa partnerkom, ne mora to da bude sukob, ali mora da dokaže neku situaciju. Ova žena je postavljena tu sa nekim zahtevom. Ona koristi svoje moći, ona koristi svoju situaciju. Vidite, dvojka ume lepo da pregovara. Ume lepo da pregovara ukoliko je ne iznervirate. Ova druga dvojka govori, evo ja sam sad iznerviran. Da krenemo iz početka.
taj treći dan, taj oktobar, je pod dejstvom osmice. Osmice je svađa, rasprava, Mars. Mars u punoj snazi i nije slučajno karta bića, štapa, karta konflikta, ali konflikta zbog nekog neslaganja koje je odranije. To nije neslaganje koje se odjednom pojavilo tu. To je neslaganje koje je neslaganje. I taj treći daje, vidite, i još jedan broj, 11. 11 je broj doslovno još jedna dvojka koja pada tu. Kad saberem brojeve, bit će tu rasprave u kući sa bliskima i nekih neslaganja i suočavanja vas sa odlukama drugih, što su drugi odlučili. Jedno su pričali, drugo radili, treći mislili. Pa se vi možete naći u jednoj velikoj nedoumici. Da li je to što vi slušate, o čemu ste slušali, da li ste vi to dobro čuli, da li ste vi to dobro razumeli? Jer ova karta označava i ponavljanje nekih događaja, pa vidite. Ponavljanje. I sam broj kaže ponavljanje, gde? U kući, u domu. Ponavljanje je situacija koja je vezana za vašu stabilnost, za kuću, za dom. I za iskušenje koje imate. Mnogi od vas će možda tog trećeg želiti da reši situaciju brzinski. Brzinski da završe ono što su započeli možda od prvog. Ili ja bi se vratila na septembar, jer stvarno taj septembar utiče na oktobar. Na najvećem delu utiče na oktobar. Već sam rekla da je septembar kraj godine. Ja ga gledam tako, jedan ciklus. A oktobar je početak. Ali zaigravanje za sledeću godinu. Mnogo je bitno kako ovo sidro centriramo, postavimo, gde ga bacimo, gde odlučimo da ona bude i da dobijemo savjet. Mnogo je bitno da pitamo za savjet, za informaciju, da se konsultujemo sa nekim. Pogledajte, pa makar i te konsultacije, taj razgovor išao u raspravu. To su dobre rasprave. Jer trojka jeste i osmica, i devetka, i dvojka, ali da vas ne gnjavim sa tim brojevima, u prevodu jeste rasprava. Rasprava koja je zrela za raspraviti. Rasprava koja je zrela da iznesete negde svoje mišljenje bez ikakvog straha da ćete biti kažnjeni, da ćete biti osuđeni. Jer karta doslovno označava konflikt bez ikakvog podilaženja. Označava suočavanje negde sa nekom situacijom. Suočavamo se možda i sa svojim strastima, slabostima, iskušenjima. Zašto nešto? Bićemo u razno raznim iskušenjima, a suočavamo se sa našim strastima ili ih prihvatamo. To može biti strast prema hrani, prema nekoj osobi. I pitanje kontrole tu. Vidite, ova žena ima sa sobom bić, odnosno ukazuje na određenu opasnost, odnosno govori o kontroli. To je karta koja, taj broj 11 je vrlo težak broj i deluje zamaskirano pozitivan, ali on može da izazove u nama da pokažemo ono što mi stvarno jesmo. Broj 2 je broj okidača, trigera, konflikta. Iz konflikta pokažu ljudi kakvo im je lice, samo da znate. A karta kuće je rješavanje koje se tiče vlasništva, porodičnih pitanja, dokumenata. Možda nam treba savjet jednog dobrog pravnika, jednog dobrog advokata. Možda nam treba savjet nekoga ko se razume posao. I zato je možda ova svađa, meni ne svađa, nego suočavanje realno sa situacijom kako jeste. Karte su na stolu, a sada da vidimo sa čim mi to raspolažemo. Jer ne zaboravite, ova četvorčica daje stabilnost. Četvorka je temelj, fundament, osnova, kvadrat. Upravo ona odgovara ovom ovde sidru i to trećeg dana. Mislim da je to subota.
Da vidimo. Sada bacit ću kockice na četvrti. Ajde vidimo što će biti četvrti. 6, 5, 11. Opet dvojka. Nema veze. To znači da ova rasprava ima smisla. Jer kad vam se ponavljaju stvari, postoji razlog zašto se ponavljaju. Da vidimo šta je to bitno. Šta se to bitno oslikava tog četvrtog. Već sam rekla da je to jedna dvojčica, 6 i 5 i 11, nadam se da nisam pogrešila broj, ne, dvojka. I taj dan je upravo aktualan je tog dana mjesec. Pazite šta potpisujete, dragi moje. Pazite dobro kakav papir ili kakav papir se vama predaje, kakav dokument, šta se to vama prezentuje. To može da bude uvijeno u neku jako lepu formicu, nekako lepo predstavljeno, pompezno, kako bih ja to nazvala, predstavljeno u uvijenoj formi da vi prihvatite nešto što je uvijena forma. Jer ova snaga i ovo pismo, ova muška energija, brzina, pa zatim ova izdaje ovde i neki potencijalni gubitak kako brzamo, pa zatim ova kuća koja govori o nekim prinovama i novim situacijama koje su vezane za dom, za porodicu, ali i za poslove. I ova naša neodlučnost koju mi imamo, mi je potkrepljena sa kartom žurnala. Žurnal, to su vesti, to je čitanje, to je opet neka novina, ali znate koja je novina? Novina da dobijemo informaciju možda iz skrivenog izvora i na neki naš pritisak da nešto bude urađeno na naše insistiranje. Ove karte koja važe nekih nedelju dana do dve, tačno može da pokriva, možda ovaj treći pokriva celu nedelju, celu tu sedmicu. A ovaj žurnal je nešto što ne znamo. Mi isforsiramo i forsiramo neku situaciju koja se tiče možda našeg posla, vlasništva, porodice, doma. I na to naše forsiranje situacije, a ovde su umešani i brojevi dvojka, možda je to neka žena, možda je to kroz neku ženu, možda je kroz neku prepisku, možda je kroz neki spor, kroz neko tiho neslaganje, mi saznajemo situaciju koja, pogledajte ovu detaljinu, detaljina uvek predstavlja saznati informaciju na vreme, to znači good luck, sreća, nagrada. Možda nešto što se već dešavalo u februaru, mi saznamo sada. Ali to je još u formi tajne. Ali opet taj 5 i 6 i 11 daje dvojku, a i taj 11 uvek govori, uvek mi govori na neke dve oštrice. Istina ima dve strane medalje, odnosno treba saslušati dve priče. Vidite, vi ste već nešto isprovocirali, svesno ili nesvesno. Da li kuća, da li dom, da li porodica, da li su vaši bliski. Isprovocirali ste sa vašim delovanjem, sa možda vašom svađom, sa nekim vašim pitanjem, podpitanjima. Nije to baš bilo milo svima da postavljate neka pitanja i da preispitujete, možda da ukazujete nepoverenje prema vašim bliskima. Imate razloga za to. Imate razloga jer mislim da ste možda jedan period pustili da se ljudi ponašaju kako se ponašaju i da su malo preterali. To ne znači da ćete tolerisati takvo ponašanje. Ova je karta neznanja, misterije, intimnosti. Možda ćete saznati neku tajnu. Možda ćete vi biti u situaciji da sakrivate i vi vašu tajnu. Da krijete neku situaciju već sada u oktobru mesecu, da sakrivate, da pokrivate, da
štitite na taj način, jer ovo je karta i karta knjige, karta vraćanja nekih sećanja unazad, nešto što je bilo ko zna kada mi vratimo naše sećanje i odjednom nam iskrsne ovaj papir. Papir je, uvek da znate, dokaz. Iz tog papira ide rasprava. Možda ćete sesti i porazgovarati sa osobom koja vam je bliska i postaviti malo drugačije uslove nego uslove pod kojima ste funkcionisali, da li posao, da li karijera, to jest karijera, da li je u pitanju, da li je u pitanju odnos sa vašim bliskima. Svakako, nekoga nećete usrećiti, ali nekoga ćete i tekako usrećiti. Pre svega ćete usrećiti sebe. Jer ta dvojka, kad mi se pojavila drugi ili treći put sada, meni ukazuje na vraćanje vama. Slušati, dvojka je mesec. Slušati vaše osjećanje. E, ne zaboravite, ova nedelja počinje sa punim mesecom u ovnu. Sebičnost. Trebamo biti sebični ka sebi. Zašto? Zato što smo mi sebi najbitniji i od nas sve polazi. Mesec u ovnu da se ne osetimo prijatno. Teskobno, da naše akcije budu odložene, da nam fali podrška. Ali koga briga za podršku? Mislim, jesmo sami na ovom svetu. Sve rukovodimo sami. Rukovodimo se i mi našim emocijama koje mogu da idu gore, dole, nije ni bitno. Ali ova karta istina, ova karta saznanja, ova karta otkrića, ova karta zapisa, dokumenata. Ova karta nam daje malo bolji uvid gde smo mi bili do sada. Jer počinjemo, ne zaboravite, 1. oktobar sa sidrom. Da se mi usidrimo, da se nađe neko mesto, pravo mesto za nas. Borba stoji, jer vidimo i ovu kartu, ona je uvijek predstavlja i poteškoće. I suočavanja sa nekim možda odbijanjem, sa nečim ne, sa nečim ne može, ali to ne znači da ćete stati. Ovo je karta raditi nešto skriveno što samo vi znate, a što je na korist na kraju svih. To kada će ti drugi shvatiti da je to u njihovu korist, nije ni bitno. Bitno je da je vama dobro. Vidim još jednu kartu. Random ću izvući. Da. Karta koja ukazuje na početak. Karta koja ukazuje na sami početak i upravo as štapova kaže imaš podršku univerzuma, ali moraš delovati. Ovo pismo samo neće pokrenuti situaciju, nego će situacija biti pokrenuta ako se ti pokreneš. A imaš jedinstvenu priliku da nešto obnoviš. Pogledajte, ove karta sreće, dobitka, blagostanja. Idemo brzo na broj. 5 i 4, 9. Divno za promenu. Da vidimo. Da vidimo. Šta mi je bitno izašlo? Sove i krst. Krst, doslovno je karta, neko bi tumačio, bola. To ukazuje ovaj broj 4. Ali ja ne vidim krst kao bolu. Krst uvek postoji, krst je uvek nešto što je teškoća i to je karta koja predstavlja teške izazovne situacije i nema dana kada nije izazov i ne bi nam bilo zabavno ako bi bilo sve po tamani, ako bi bilo sve u savršenstvu, sve u nekom redu. Ali možda označava jednu malu krivicu koju mi možemo osjetiti. Možemo mi osjetiti neku krivicu zbog toga što nešto nismo uradili. Ovaj krst se odnosi samo na krivicu tog petog za nešto što nismo uradili, a trebalo je da uradimo. Ali to možemo ispraviti, jer vidite, posle četvorke ide petica, a petica je pokret. Kada mi se suočimo sa tim bolom, sa tim nezadovoljstvom, kada raspravimo to sami sa sobom, otkrijemo sebi istinu, sebi, ne drugima, ne, ovo je čutanje. Ovo je karta suočavanja. A
a i karta i nekih emocija koje su potisnute. Nekih emocija koje tinjaju nikako da nađu svoj put. Možda smo bili u brigama, možda smo bili tužni, možda smo bili očajni, možda smo patili, možda smo rekli pa ovo su karmička dešavanja. Šta sada? Vrlo jednostavno. Devetka je daje nadu, daje optimizam, daje promenu, daje molitvu, daje snagu, daje jačinu. Podržana sa ovim divnim sovicama koje kažu nasuprot ovog krsta, kako se mi nešto osjećamo. Sovice su komunikacija, rasprava, konverzacija, reči, ali one tihe reči. Vidite dve sove koje razgovaraju, njihovi razgovori su uvijek mudri. Njihovi razgovori su, kažem, mudri. Mudrost isijava. To nisu prazni razgovori. To nije ogovaranje bez argumenata. To je ogovaranje s argumentima. I sad ćete reći kako može ogovaranje s argumentima. To je kada mi pričamo o nekome, a pričamo s argumentima. I sad će neko reći da se neko ogovara. Ne. To je samo razmena argumenta. Zašto vi ne biste s ovim krstom, ovim shvatanjem i prihvatanjem situacije raspravili neku situaciju koja dugo stoji neraspravljena? Zašto ne potencirati da već u samom početku oktobra ono što treba da rešavate je da rešavate. Sam broj 5 je pod dejstvom neke devetke također. Evo, nije slučajno da se pojavila ta devetka. A devetka je opet rast, novi ciklus, osvješćenje, duhovnost, molitva, zaštita, možda i lutanje. Ali što je tu loše? Imaćemo savjet ovih mudrih sovica i ovo je razmjena informacija. One pričaju. Ali ovo je razmjena informacija. Ovdje se također negdje radi o delovanju od jedan dan do 10 dana, do 15 dana. Tako da mi je ovo početak nedelje, odnosno početak mjeseca koji obuhvata i onu sljedeću nedelju od 8. do 14. Tako da raspravimo mi situaciju koju imamo. Ova karta kaže i otvori tvoj um, otvori se za neke situacije. Nije to sve tako kao što tebi izgleda na prvi pogled. A ovaj krst, to je nešto što smo prošli, bilo prošlo, završilo se, idemo dalje. Hoću da vam pomerim karte da vidite bolje. Idemo na 6. Nema veze ako se preklopi. Šest i tri. Devet. Devet. Upozorenje. A opet neko upozorenje. Da vidimo što je taj šest. I sam da vidim koji je. Šest je također i neka osmica i neka devetka. I opet je devetka ovdje. Žena. Lepa žena. Lepota. I rode. Vesti i informacija. E vidite, upravo ovaj as i ova ovdje stabilnost ukazuje da mi promijenimo malo stav, da imamo neku drugačiju viziju, da priča ima dve strane i da ova zmija uopšte nije negativna karta u ovom kontekstu, nego je samo nešto što smo mi zapostavljali, neki naš strah, neka naša teskoba, neka nešto, naša možda bolna situacija i da smo se mi možda tog šestog suočavamo se verbalno sa osobom. Ova karta, ptičica, sovica, je da mi razmišljamo da se suočimo, a ovdje se mi suočavamo. Pored karte krsta i karta rode, pokreta, preokreta, nove situacije, novog ishoda, novog rješenja, nove opcije, doslovno preporoda. Ali balansiranog. Znate, nećete trčati u promjenu koja vam je ovdje predstavljena sa ovim asom. Ne. Ova zmija će vas upozoriti kao karta negdje navigacije, neke naše prirodne, urođene navigacije, namjerno kažem navigacije koju mi imamo
u svakoj situaciji. Kada je nešto za raspraviti, kada nešto nije rečeno, dorečeno, treba se raspraviti. Ova je karta pitati za savjet mudru osobu i koja vam je karmička i na putu za promjenu koju želite da napravite. A slučajno je to 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Devetka vam govori ponavljanje ciklusa, ponavljanje i susret sa ljudima koje niste sreli do sad. Ili ste sreli, ili niste obratili pažnju. A sedmi je promjena i opet je on pod dejstvom broja 5. Ajmo da vidimo. Sedmi su zvezde i sunce. Vidite, taj sedmi je pod dejstvom, opet mislim da je to sreda, ali to je broj 1. Sunce je broj 1, princip života, princip davanja. I počela sam sa tim principom, sa tim našim nagonom da održimo neku situaciju. Pa sa ovim asom, sa ovim vatrom koju imamo u rukama, primopredaja neke dužnosti, primopredaja nečega čim vi možete da rukovodite i da osjetite da ste u situaciji da promenite. Počinje taj septembar, odnosno oktobar, ali septembar mi je u glavi. Zašto? Zato što je to sve što ste vi započeli. Možda započeto 4. mjeseca, pa poteškoća bila 7. za sada, za oktobar mjesec. Ali ove rode ukazuju na promjenu. Promjenu koju može doneti i neka žena, i neki muškarac, i osoba doslovno. Oktobar, ovo je početak jednog novog ciklusa, jednog novog perioda, to je jedinica. I vidite, ovo je ta jedinica. I ona je obeležena pobedom, ona je obeležena nekom sigurnošću na osnovu pređašnjih grešaka, možda u septembru. Možda je septembar ova zvezda ovde, možda smo se vodili nekim iskustvima, možda smo odmarali, možda smo se opustili, možda smo se uplašili u tom septembru mesecu. I sada je vreme da nema razloga da se plašimo i da uđemo u neke promjene koje nam definitivno stoje na putu. E vidite, mi smo se možda suočavali i sa nekim izdajima, i sa nekim krađama, i sa nekim nečasnim delima, ali to je nešto što je iza nas. Kao da nas baš u oktobru, onaj septembar, možda juli mesec, mart mesec, ugura u neku situaciju da se mi pomerimo, ali da o tome ne pričamo, da to nešto sakrivamo. A jedina opcija ovde je opcija blagostanja, sigurnosti, slave, moći i odluka koju donosimo. Dobrodošli u oktobar mjesec, imamo pozitivne karte i vreme je da započnemo jedan ciklus i da očistimo ono što smo možda zabrljali u nekim prošlim mjesecima i da se suočavamo sa istinom. Idemo na sljedeću prognozu, to je od 8. do 14. Vrlo interesantno i vrlo brzo. Oktobar je tu. Hvala vam što ste me pratili i ne zaboravite da se pretplatite na kanal. Ljubi vas vaša Ana. Vidimo se.